Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Danas ću snimati kako uređujem sobu. Ja sam da je 16. danas, da sam malo zakasnila, ali nema veze. Svakako će mi to biti duže od nove godine, zato što ovo pravim da mi je uvek tu. Jer mi je to stvarno slatko. I u prošlom videu sam vam pokazala šta sam kupila. I sad ću vam pokazati onako na brzinu da budem pravila. Uglavnom šta se ide. I da, to je uglavnom to, pa hajde da krenemo. Prvo ću početi sa slikama, zato što to mi je onako najlakše. Kako su preslatke. Neće mi trebati baš sve ove, ali eto ja ću uzeti onake one koje su mi najslađe. Ovo mi više nije potrebno. Sada vidim da li će ih ovdje, nekako mi je najlepše da su mi iznad kreveta. Inače, ovo ovdje je kad sam ja bila mala, onda sam to lepila svašta i ostavila se fleke pošto treba to da se prekreće, ali dok se to ono radi ja ću ovo staviti. I kako sam bila glupa, brate, pisala sam sam Ida Bajrović na zid. Ali ja, znači, gde sam stigla, ja sam pisala sam Ida Bajrović. Čuta ću. Mislim da ću ovo ovdje ovako. Još ja da ću ispod isto ovako da zalepim. Samo ću malo da ga presečem. Evo, počinjem sa slikama. Ovo sam ovako zalepila. Nadam se da će dobro da bude. Jer da će imati mjesto za sve slike. I idemo. Da će ovo dobro da bude, pošto u moje glavi je baš bilo slatko. Nadam se da će i ovdje da bude isto tako slatko. Ja sad imam neke... Najviše slika mi je sa porodicom, ali ono... Ne, porišila sam. Najviše slika mi je sa društvom, ali ima i slika sa porodicom, tako da ću to nešto da izmešam, da bude pola-pola, ono slika sa sestrom. E, da, ovo sam mislila, pošto su teške ove štipalice, da se ovo nadleti, ja se nadam da neće. Ali dobro. Moje pevanje ubija. Ja sad odbiram one najlepše slike, pa ono, ako ne stane sve, onda ono što nisu nešto da... Ono, kao nema veze. A ja znam da će ja nešto danas da zezne. Ja to znam. Sad nadam se. Da neće biti ovo, pošto mi se ovo baš sviđa. Ja se vrlim da ovo bude što lepše. Kako mi sad još ću da malo se može. Inače, ja sam tražila da kupim ovo da budu one lampice, ali da ne idu struje, pošto ako idu struje, bit će mi previše kablo preko kreveta i onda nećemo izme spavom. Ali nisam našla, možda su sada došle u prodavnicama, ali ja nisam bila da vidim, ali ovako svako, nema veze. Zanimljala sam ovo. I to dosta. Nadam se da će nekako sve bude na kraju. Niko neće pravila mene. To vas ne zanima. Niko neće pravila mene kako neka biraš. Aha, dobro, ništa. A ovdje ćemo ovo zamijeniti. Što je ovdje zvezdica, onda ne bude isto. Ovo mi se baš sviđa. Baš je cute, možda prođe. Ostali su mi još 4 ove, tako da možda ih koristim za nešto posle ako bi trebalo. Ovo zanimljavite. I da, baš je slatko. Ja sam ovo još davno htjela da uradim, ali eto, tek sam sad. Sad idemo s ovima lijepim lampicama.
Dobre, super, top. Ajde. Eći. Inače, ovo će tamo pada i da ga ja vidim, ali dobro, uglavnom je cute. To je gotovo i idemo sada dalje. Ovo ću, ja mislim, oko gledala da stavim. Sada ću da vidim ako bude lepo, onda ću staviti. Ove su drugačije. Ove su lepše, ove su bele. Inače, ovako je svetlo bijelo, ali na kameri se vidi plavo. Ali nema veze. Ja ću sebe da okitim kao Jelku. I ja ću tako da stojim ovdje jer se mi ne mnogo sviđa. No, znači, ovo stavljamo ako gledamo. Sigurno. Ja se nadam da vam je zanimljivo da gledate kako se ja mučim. Meni baš i nije, dok tražim ovaj početak. Kamerman se spava. I tako. Meni je baš zanimljivo. Kako sam mala, bože moj, metari, živec. Sarkazam, ako ne shvatate. Brati, ovdje je početak, ali ne može. Sam je to rešala zubima. Ja kad sam bila mala i kad nisam mogla da nađe ovako početak, ja bi sad ovako zubima išla okolo i onda znam gdje bi mi zastao zub, onda je tu početak. Ne znam gdje je bilo. Ali je, ali stvarno je bilo dobro i uvijek bi našla početak onda. Sad nešto neće. Sjetila sam se kako ću da se spasim, pošto ne mogu nikako početak da nađem. Ubisa sam i da nisam osamla da nađeš početak na lepljivoj traci. Uglavnom, imam onu lepljivu traku što se onako kide i ne možeš da izgubiš početak. Ja se nadam da je nisam potrošila. Ovo je moj spas! Ali nije toliko jak trakat, tako da ne znam koliko će da zalepi. Mada nadam se da će dobro biti. E, ovako ću najlepše da odmaram. Ležim ovdje, a tu lampić si je tamo. I da, još nešto vam nisam pokazala, samo da se je malo odmorim. Ja ne ostavila više odavde. Nikako. Kupila sam booster koji je u raznim bojama. Još to kad uključim, cijela soba će da si je. Uglavnom, posto ću vam to pokazati. Sada je samo ono normalno uključeno, ali može ono da svetlju raznim bojama. Tako da, da. I imam još jedne lampice i paholju. To stvarno ne znam gdje ću. Sada ću da improvizujem nešto. Sam mi uvijek izgovorim. I da. Nakon sat vremena odmaranja idemo dalje. Šalim se, nije sat. 5 minuta sam sedala ovdje, ali uglavnom, kod da sam kopala, bukvalno, ja kad ne mogu nešto da uradim kao da napravim nešto u lampici ili tako, ja se toliko iznerviram, ne znam što, a to je toliko nebitna stvar, kako me nervira ovo što mi je kratko, ali svaka moguća stvar mi je kratko ovdje, jedino imam nekih farmerica koje su mi ono preduge i nijedno mi nije ono tavan, ili mi je kratko ili preduga. To nije tema ovog videa. Ok, idemo dalje. Sada ću da vam pokažem luster, pa ću posle da kačem druge stvari. Ja sam tu!
Inače imam, ne znam koliko se vidi, uglavnom ja dižem ruku. Imam italijanski, tako da ću sad ovo da menjam. Vidite, mogu da budu razne boje, sad ću... Od ovog svetla unutra se ništa ne vidi. Tako da da, ovako. Padam italijanski. Uglavnom, može da se menji u boje. Neće sad. I mogu da stisnem ovdje da se sami menjaju. I ovako. Ili ovdje kao brže ide. I da, baš je cute. Ja ono kad legnem na spavom to uključim. Onako, baš mi je zanimljivo. I ovo mi je... Oh, kako je prelepo. Da, meni je toliko mučno da radim, da lepim na ostale stvari, ako ostale još samo pahulja jedne lampice, ono, ja stvarno nemam blage veze gdje ću da stavim lampice. I sad što razmišljam, tamo kod kreveta nema više štekera. Sada ću povratiti svjetlo kako je bilo, pošto se ovako ne vidi ništa. Kako sad isključiti ove boje? Aha, skotala sam. Glupa sam ide. E, tako. I sad ću ove lampice negdje da stavim. Mene ovo podsjeća na ledenice, ono kad bi se... Ne znam da li vas, ali mene mnogo podsjećaju i sve se bijelo, čini mi se. Ne znam. Uglavnom, nemam pojma gdje bi stavio. Odlučila sam da ih stavim ovuda jer je ovdje baš prazno. Da, to je to. Ovo je ovdje ovako. Baš cute. I još ovu pahuljicu, ne znam gdje ću. Vrlo, ne znam gdje ću. Našla sam rješenje. Ovdje sam donijela ovaj produžni kabel. I neću lepiti već ovdje okačiti jer nigdje drugdje nemam štekir. Imam samo dva štekira u sobi. To je jako grozno. Ja, ako budem nekad pravila neku kuću, ja ću svaku sobu da stavim po 10 štekera jer je to potrebno. Jako. Nebitno. Uglavnom, tu će desiti pošto ću inače ovdje snimati videe i onda će biti tu slatko, mada inače ću ovdje snimati. Ali eto, to je slatko i ono kada budem spavala, ovo ću sve da maknem odavde jer ne mogu u milijon kablova da spavam. Ali eto, cute tako kada se snima i to. I da, imam još tu balone. Balone neću baš da lepim po sobi, ali ću vas ih častiti. Ovo je veliki balon i vi znate, nadam se da znate, ako ste novi ne znate, mene je jako stvar da duvam balone da mi ne puknu facu. Dosta je. Ne znam da duvam balone, brate. Ne smijem ja ovaj veliki. Kako se vraća? Baš poslušam kao ono što se... Kako se zove ono što se baci sad? Onaj, frisbee. Frisbee kada se baci, onda se kao vratim filmom. I ono da meni se nikad nije vratio, ali... U filmovi mi se vrati. Meni se baloni bacio. Ovo ćemo da stavimo.
Ni ove manje, neću nešto mnogo duvati. Ali dobro. Fuj, kako ima grozan okus. Slavno, brate. E, ovaj sam. Sada pravim sebi nokte. Sotana sam zdala. Godišnji noktići. Ok. Probat ću da zapalim ove prskalice, ako sebe ne zapalim. Moje face je sad pobedilo 100%. Merry Christmas to me. Zamislite zapalim se prskalicom. I video. Foto plus video sam i da se zapalila sa prskalicom. Ovo ću da koristim da nerviram svoje po kući. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se sviđa, lajkite ga i komentarišite šta bi želeli sljedeće da snimam. Sad će biti novogodišnjih videa, ono, otvorat ću neke poklone i to. I ako dobijem advent kalendar, ali čisto sumnjam. Ali dobro, eto. I da, to je to. Ćao!